Одношно со Државно првенство у тенису за дечаке до 12 година. Државно првенство е кренуло од 28.6. Синоч негово по 9 е завршено, улице, око 21. На тениским теренима тениско клуба Новак у Београду и имали смо задоволство да у финале имамо нашег дечака кој играо финале, и тој Урош Јовић. И играо је и финал у Дубло. Да вам кажем да је освојио са својим другом Николом из Новог Сада дубл првенство Србије, значи њег двојца су првец Србије, а у синглу је изгубио од Горана Животића. У трећем сету су играли тај брейк, након резултата 6-6, тај брейк је било 7-5 за Животић. Тако да је одлучио један поен, али то је спорт, овог пута смо ми изгубили, следећи пута ћемо ми да добијемо, и то тако иде спорт. Он је већ, ево, 3 године уназад од прво игра од Светско првенство у тенису, које је држано у Пули пре 3 године, кад је имао 10 година. До 10 година тамо је освојио Б првенство света и практично од тог резултата су кренули и његови успеси. Прошле године је такође био веома запажен у својој категорији, а ове године он пуни практично у излазна година за 12 година и ове године је заиста, заиста добар. Тренутно је други на листи Тенисског савјеза Србије. Играо је пуно финала и међународних турнира и осваја и међународне турнире и домаће турнире прве категорије, јер је њему као високорангираном играчу забрањено да игра турнире треће категорије, а ми имамо сутра један таков турнир до 12 година, на кој нема право да игра. Pobeđivao je Životića ove godine, ovaj put je on bio za nijansu slabiji od Životića i to je skošno.